Uskršnje jutro u Subotici i okolnim naseljima katolički vernici proveli su u molitvi i na svečanim misama u rimokatoličkim crkvama. Uskrs je pobeda života nad smrću. Uskrs je pobeda svetla nad tamom. Uskrs je pobeda dobra nad zlom. Od Velikog petka u domaćinstvima su trajale pripreme za uskršnju trpezu. Na Velik petak kuvamo po svetlište, kažemo. Kuvamo šunku, divencu i jaja. Kažemo najslađe jaja i divenca kad se sa šunkom zajedno kuvaju. Najsvečanije je na uskršnjem ručku, oko koga se okuplja celokupna porodica. To je svečano ilo, da kaže čovjek, lipa čorba i jagnjeće obično se ide za uskrs. Obično se skupi familija i onda se užna. To je dragost, veselje. Mališani se posebno raduju uskrsu. Dragana i Marija Jurić iz Male Bosne bile su kreativne u pripremi uskršnjih jaja. Farbamo jaja. A zašto farbate jaja? Za uskrs. Se volite se kucati jajima? Da. Kad bude tvrđe, onda pobiješ. Mladići se već večeras pripremaju za vodeni ponedeljak, kada će krenuti u polivače. Običaj da se devojke polivaju hladnom vodom ostao je u spomen na vremena kada su rimski vojnici pokušali da ućutkaju žene koje su pronele vest o Isusovom uskrsnuću. Od pamtiveka do danas, muškarcima to nije uspelo.